Mi, nažalost, ne možemo da damo pouzdan odgovor na to, s obzirom da na pravni poredak koji se sada trenutno nalazi na Kosovu, a na osnovu rezolucije 1244, Republika Srbija se pre 3,5 godine dogovorila sa UNMIK-om da umesto državnih organa Republike Srbije o stanju ljudskih prava na Kosovu se brine UNMIK. Mi smo neefikasnost tog sistema imali, nažalost, prilike da upoznamo 2 puta tokom prošle godine, novembra i decembra, kada smo u Ženevi podnosili izveštaj vezano za konvenciju o torturi, odnosno vezano za prvi periodični izveštaj o deklaraciji o univerzalnim ljudskim pravima, kada je zapravo UNMIK trebao uz naš izveštaj, državni izveštaj, da priloži svoj izveštaj. Mi smo zapravo imali tu vrstu problema da oni to neće, nego da žele samostalno da urade, ali s obzirom na taj dogovor oni su morali da ga prilože, da to bude deo jedinstvenog izveštaja, a ono što je stajalo u izveštaju, odnosno onim što je stajalo u izveštaju, mi nismo bili zadovoljni, jer naprosto institucije na Kosovu i Metohiji o kojima su odgovorni i UNMIK i EULEX još nisu dovoljno efikasne, ali ono što je najstrašnije je da među njima i nisu one institucije koje treba da štiti ljudska prava.